Veliko nam je zadovoljstvo da u ime Treće Srbije predstavimo naše drage goste iz Francuske. To je pre svega gospodin Pierre Gentillet, koji je, malo da nakitim, ali mlada nada francuske politike, neko ko se ističe u novoj generaciji francuskih političara. On je član saveta vodeće stranke desnog centra UMP. Savet je znači skupština te stranke. I predsednik je omladine jednog od 5 velikih pokreta koji čine tu ogromnu stranku, a taj pokret se zove Narodna ili popularna desnica. I to je u stvari od svih 5 frakcija stranke ona koja je najdesnija, znači između desnog centra i desnice. Pierre će nam se prvi obratiti, a zatim će nam se obratiti Aleksandar Mustafa, koji je takođe član saveta i član popularne desnice, a za gospodina Mustafu je zanimljivo da se naročito bavi našim prostorima, uključujući Srbiju i Kosovo. Iz tih pitanja je radio i magistarski rad, a sada priprema doktorat. Bez daljeg odlaganja bih sa velikim zadovoljstvom dao reč našim gostima. Je vous ai présenté brièvement et je vous donne la parole sans attendre Donc, merci beaucoup, merci à vous tous d'être là ce soir. Je m'appelle Pierre Gentillet, je suis président des jeunes de la droite populaire, un des grands courants de l'UMP. Hvala vam svima što ste večeras sa nama. Ja sam Pierre Gentillet, predsednik omladine popularne desnice, koji je jedan od glavnih tokova UMP-a. Je voudrais tout d'abord bien sûr remercier Troisième Serbie de nous recevoir ici à Belgrade, d'autant que nous avons eu l'occasion de le remarquer encore plus aujourd'hui, beaucoup de convergences, d'opinions communes, et nous avons un véritable partenariat à tisser non seulement avec, bien sûr, la Serbie, mais également avec vous, avec Troisième Serbie. Zahvalio bih se Trećoj Srbiji što nas je pozvala u Beograd. Mi smo već ustanovili da imamo mnogo zajedničkih tačaka i prilika za partnerstvo i sa Trećom Srbijom, ali i sa Srbijom. Avant de présenter un petit peu ce que sont nos idées, et éventuellement ce qui peut nous rassembler, Troisième Serbie et la droite populaire, le courant de l'UMP, je voudrais vous expliquer un petit peu ce qu'est notre courant, ce qu'est la droite populaire. Pre nego što vam predstavim naše ideje i ideje koje nas povezuju, želeo bih da vam ukratko objasnim šta je popularna desnica. La droite populaire est un courant, une partie de l'UMP. La droite populaire fait donc partie de l'ancien parti présidentiel de droite de Nicolas Sarkozy et s'est fondée en 2010 parce qu'elle considérait que Nicolas Sarkozy n'avait pas été assez loin dans ses engagements. Ona predstavlja jedan tok, deo UMP-a, stare predsjedničke partije iz koje je dolazio i predsjednik Nikola Sarkozy, koji je nastao 2010. kao reakcija na naše nezadovoljstvo Sarkozijevom politikom, za koju nismo smatrali da je dovoljno... Sa politique n'était pas assez... N'avait pas respecté les engagements de la campagne de 2007. Nije dovoljno poštovala ono što smo obećali u kampanji. Et c'est la raison pour laquelle, du coup, nous avons fondé ce courant avec 40 députés de l'Assemblée nationale française pour essayer de faire en sorte que les électeurs de droite qui avaient voté pour Nicolas Sarkozy en 2007 ne soient pas trompés et qu'on applique des promesses qu'on avait fait en 2007 et qui étaient notamment beaucoup centrées sur l'immigration, sur la souveraineté de la France et aussi bien sûr sur ce dont je vais vous parler ici, c'est-à-dire l'importance d'une France souveraine et des relations internationales, de bonnes relations internationales, en particulier avec l'Est.
Zato smo 2010. osnovali taj novi tok tako što smo izdvojili 40 poslanika iz Francuske nacionalnog parlamenta da bismo održali obećanja koje smo našim biračima izneli 2007. naročito po pitanjima imigracije, suverenosti Francuske, ali i međunarodnih odnosa, naročito sa istokom. Donc voilà 4 ans que notre courant existe, 4 ans que nous sommes une partie importante de l'UMP, avec des députés pour nous défendre, et nous, les jeunes de la droite populaire, nous représentons justement la jeunesse, cette nouvelle jeunesse de droite, qui est en quête de, je dirais, davantage d'identité française, de respect des traditions, de la famille, parce que chez nous, on a eu droit au mariage homosexuel. Je ne sais pas si vous connaissez ça, si vous connaissez le mariage homosexuel. Demande-leur. Znači, već 4 godine postojimo, imamo tu snažnu poslaničku grupu, ali imamo takođe i omladinu, novu francusku političku omladinu, koja je pre svega u potrazi za identitetom, za obnovom tradicija i za odbranom porodice, naročito imajući u vidu borbu protiv istopolnih brakova. Znate li, imate li vi ovde istopolne brakove? Evo. Tako. Et maintenant, je vais vous dire qu'après le mariage homosexuel, on a eu droit à l'adoption pour les couples homosexuels. A zatim ono što dolazi nakon istopolnih brakova, dolazi pravo usvajanja dece za istopolne brakove. Voilà un peu la situation catastrophique dans laquelle nous sommes. Nous sommes dans un marasme économique complet, catastrophe économique, catastrophe sociale, et ça, essentiellement à cause du gouvernement socialiste de François Hollande. To je otprilike situacija u kojoj se mi nalazimo. Mi smo u potpunom ekonomskom bezizlazu, u socijalnom bezizlazu i to pre svega zbog socijalističke vladavine François Hollanda. C'est la raison pour laquelle, du coup, nous essayons de faire au mieux, de redresser la France, de faire en sorte que les Français soient fiers d'être Français, comme vous êtes tous fiers, j'espère, d'être Serbes. Zato pokušavamo da obnovimo Francusku, da je iznova uspravimo, da svi Francuzi budu ponosni što su Francuzi, kao što ste vi, nadam se, ponosni što ste Srbi. Ce qui nous amène du coup directement à votre pays, à la Serbie, et du coup à notre venue. Nous sommes très heureux évidemment d'être ici. Nous voulons tisser un lien très particulier avec la Serbie, mais encore au-delà de la Serbie, avec l'Est et en particulier la Russie, pour qu'un nouvel axe, une nouvelle Europe émerge, et cette Europe qui aurait pu être celle que voulait le général de Gaulle, une Europe de Brest à Vladivostok, mais qui soit fondée sur Paris, Belgrade, Moscou. Zato smo vam jako zahvalni, ponavljam, što smo ovde večeras sa nama, jer mi želimo da uspostavimo snažne veze sa Srbijom, ali ne samo sa Srbijom, već i sa istokom uopšte, naročito sa Rusijom. Ne bili smo na taj način izgradili i uspostavili jednu novu Evropu koja bi prema viziji generala de Gaulla se protezala od Bresta do Vladivostoka, zasnovana na osovini Pariz, Berlin, Moskva. La France était un vieil allié de la Serbie. Elle a aidé la Serbie pendant la guerre de 14-18. Nous nous sommes battus ensemble contre les Allemands et contre, il faut le dire ce qu'il en est, contre les Croates et contre les Oustachis. Et il y a eu aussi des périodes plus malheureuses, je pense notamment à la période récente, et avec la guerre en Yougoslavie. Mi smo stari saveznici. Borili smo se zajedno 1918. Borili smo se zajedno u Drugom svetskom ratu, borili smo se protiv Nemaca, ali treba reći i protiv hrvatskih nacista, ustaša, ali nažalost imali smo i ovo novo iskustvo 90-ih. Et c'est la raison pour laquelle je vais vous dire que nous voulons essayer, nous au mieux à la droite populaire, de faire en sorte que les relations avec la Serbie, entre la France et la Serbie, s'améliorent vraiment. Nous allons, autant que faire se peut, renforcer notre partenariat avec Troisième Serbie. Nous allons évidemment nous impliquer davantage pour que vous, les Serbes, vous retrouviez des terres qui jadis étaient les vôtres, et qui sont toujours les vôtres, comme le Kosovo Metoši. Zato
želimo da na svaki način poboljšamo naše veze, tradicionalne veze sa Srbijom, da izgradimo što snažnije partnerstvo sa trećom Srbijom i želimo Srbima da povrate svoje zemlje svojih predaka koje su bile njihove, koje su i dalje njihovi i ostaće njihove, a pre svega Kosovo i Metohiju. Il fut un temps où François Mitterrand, un ancien président de la République, disait « Moi vivant, jamais la France ne fera la guerre à la Serbie ». Malheureusement, nous avons fait un peu la guerre à la Serbie. Et nous avons malheureusement soutenu l'amputation du Kosovo. Bilo je doba kada je predsjednik François Mitterrand izjavio dok sam ja živ, nikada Francuska neće ratovati sa Srbijom. Nažalost, nakon njegove smrti, mi jesmo ratovali protiv Srbije i ono što je najstrašnije, jesmo podržali odcepljenje Kosova. Mais je vous garantis pour terminer que la nouvelle politique que nous souhaitons lancer entre la France et la Serbie sera une politique d'appui, une politique de soutien, une politique de partenariat. Et nous ferons tout pour que le Kosovo redevienne et reste serbe. Le Kosovo est serbe. Et je vous remercie. Otišli smo očigledno u neke nadjezičke visine, pa ste razumeli šta je rekao. Znači, ono što vam ja garantujem, da će nova politika novih ljudi biti politika podrške i partnerstva sa Srbijom i da će Kosovo opet biti srpsko, Kosovo je Srbija. Pierre, je vous remercie chaleureusement pour votre discours. Comme vous avez remarqué, peut-être, les gens ont compris votre dernière remarque sans vraiment comprendre la langue, mais ça se comprenait? Je voudrais juste rajouter une toute petite chose que tu pourrais leur dire, c'est que nous avons eu la même chose, il fut un temps avec l'Alsace-Lorraine. Les Allemands nous ont pris l'Alsace-Lorraine. Pendant 40 ans, nous nous sommes battus pour récupérer l'Alsace-Lorraine. Et nous avons récupéré l'Alsace-Lorraine. Et de la même façon que la France a récupéré l'Alsace-Lorraine, je suis convaincu que la Serbie récupérera le Kosovo. Ja sam napravio primjedbu da su ga ljudi očigledno razumeli, jako ne razumiju jezik. On je rekao, ja bi samo dodao još jednu stvar, a to je da je situacija sa Kosovom ista kao što smo mi Francuzi imali sa Alzasom i Lorenom. Nama su Nemci oteli Alzas i Lorenu, mi smo 40 godina se borili i na kraju smo povratili naše teritorije. Ubeđen sam da će na isti način i Srbi povratiti svoje dve tradicionalne teritorije, Kosovo i Metohiju. Alors, Alexandre, j'ai le plaisir de vous donner la parole. C'est pas nécessaire vous devez pas vous le. Moi, je vais continuer. Mettre debout, c'est pas. Bonjour à tous et tout d'abord merci à Troisième Serbie de nous avoir invités. On ne se connaît que depuis quelques mois, mais on a pu faire beaucoup de choses déjà et j'espère que ça va continuer par la suite. Dobroveče svima, pre svega da se zahvalim Trećoj Srbiji, mi se poznajemo tek nekoliko meseci, ali već odlično sarađujemo i nadam se da će se ta saradnja samo produbljivati u budućnosti. Pierre a déjà dit beaucoup de choses sur ce que nous faisons. À la droite populaire, je dirais que nous organisons beaucoup d'événements, notamment sur la politique étrangère, où nous écrivons beaucoup d'articles sur des sites, des médias, des blogs de géopolitique, pour dire que nous sommes totalement opposés aux sanctions contre la Russie. Pierre je već govorio o tome šta je narodna desnica. Ja bih dodao da mi organizujemo brojne događaje u vezi sa međunarodnim odnosima, da objavljujemo članke na blogovima o geopolitici, gde pre svega insistiramo o nepravednosti sankcija nametnutih Rusiji. Comme nous informons sur la Russie, nous organisons
des événements ou écrivons des articles sur la Serbie, parce que malheureusement, depuis 20 ans, la Serbie a une mauvaise image auprès des médias français. Kao što informišemo o Rusiji, tako informišemo i o Srbiji, jer nažalost u proteklih 20 godina francuska javnost je preko mas medija stekla negativnu sliku o Srbiji. C'est pourquoi nous faisons beaucoup d'événements, parce que pour malheureusement beaucoup de nos politiques français, y compris à l'UMP, mais dans la presse, quand on parle de la Serbie, c'est Račak, Srebrenica, et la Serbie n'a commis que des massacres, mais sans parler des autres massacres commis par la Croatie, les Bosniaques ou par les terroristes de Lučeka. Zato je neophodno da budemo veoma prisutni i organizujemo mnoge aktivnosti, jer čak i u našoj stranci poslanici, kad im se kaže Srbija, oni prvo pomisle na Račak, na Srebrenicu, jer su tako pročitali u štampi, a niko ne govori o drugim masakrima Hrvata, Bošnjaka ili terorista iz OVK. C'est pourquoi nous sommes aujourd'hui en Serbie avec nos amis de Treća Serbia pour développer nos relations entre des pays libres pour créer une Europe libre des États-Unis avec renforcer notre partenariat entre la France, la Serbie et la Russie. Zato smo danas ovde sa našim prijateljima iz Treće Srbije da bismo uspostavili Evropu slobodnih zemalja, nacija slobodnih od Sjedinjenih Američkih Država i suverenih. Durant la Seconde Guerre mondiale notamment, la France a été occupée par des Allemands. Elle a connu une période libre avec le grand général de Gaulle, mais depuis les années 70, la France n'est plus un pays libre. C'est un dominium de l'Union européenne et de l'OTAN et des États-Unis. Mi smo u Drugom svetskom ratu bili okupirani od Nemaca. Nakon toga smo upoznali period slobode pod generalom de Gaulleom, ali od 70. godina Francuska više nije slobodna država, već je protektorat Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država. Aujourd'hui, malheureusement, beaucoup de nos politiques français ne défendent plus les intérêts de la France, ni même ceux de l'Europe. Ils défendent des intérêts purement américains. La France n'a plus une politique étrangère autonome. Današnji političari ne brane više interese Francuske, pa čak ni Evrope, već brane isključivo tuđe interese i Francuska nema vlastitu politiku, nezavisnu. Et ça s'est vu malheureusement en Europe avec le soutien aux Croates, aux Bosniaques, et puis malheureusement au bombardement de la Serbie en 99, et malheureusement sous Sarkozy la reconnaissance du Kosovo en 2008 auprès des terroristes et trafiquants d'organes de Lučeka. To se dobro videlo i našom evropskom podrškom Hrvatima i Bošnjacima, zatim bombardovanju Srbije 1999. godine i najzad pod Sarkozijem 2008. priznanjem Kosova kao države terorista i trgovaca organima. Pour nous, le Kosovo restera et toujours serbe, même si la France l'a reconnu, mais la moitié des pays du monde ne l'ont pas reconnu. Et malheureusement, cette mauvaise politique étrangère continue, parce que nous sommes rentrés dans l'OTAN. Za nas Kosovo će uvek ostati srpsko. Iako ga je Francuska priznala, većina zemalja sveta ga nije priznala tu državu i to je naša loša politika u koju spada, nažalost, i pridruživanje NATO-u. Et ça se voit aujourd'hui où
la presse française ou beaucoup de politiques français critiquent la Russie et Poutine tous les jours. Et c'est pourquoi nous, à la droite populaire, nous essayons de créer plein d'événements et d'influencer les politiques et la société civile pour dire que la Russie est notre allié naturel en Europe. Danas takođe prisustvujemo situaciji da štampa i veći deo političara svakodnevno osuđuju Vladimira Putina. Zato mi organizujemo brojne događaje, ne bili smo ostvarili uticaj na javno mnenje i objasnili da je Rusija naš prirodni saveznik u Evropi. C'est pour ça qu'aujourd'hui le gouvernement français sous influence américaine soutient le coup d'État qui a créé à Maïdan et soutient les hooligans de l'ouest de l'Ukraine, mais ne parle jamais des massacres se déroulant dans le Donbass. Zato francuska vlada koja je pod uticajem Sjedinjenih Američkih Država danas podržava Majdan koji su organizovali zapadno-ukrajinski huligani, ali nikad ne govori o civilnim žrtvama Donbasa. Et il faut savoir que pour la France, les sanctions économiques sont envers la Russie sont très dures pour l'économie française. De nombreux agriculteurs, notamment, sont pénalisés par ces sanctions envers l'Ukraine, mais comme les Américains nous ont forcés à prendre ces sanctions contre la Russie, nos gouvernements n'ont pas eu le choix que de soutenir cette politique de sanctions. Ekonomske sankcije protiv Rusije teško padaju francuskoj privredi, naročito seljacima. Međutim, budući da smo bili primorani od strane Sjedinjenih Američkih Država, doneli smo te sankcije na vlastitu štetu. C'est pourquoi nous pensons que entre Paris et Moscou, la Serbie est un trait d'union pour créer une Europe de pays libres, souverains et indépendants des États-Unis. Zato mislimo da je između Pariza i Moskve Srbija posrednik koji će omogućiti stvaranje nove Evrope slobodnih i suverenih nacija. Nous voulons défendre avec nos amis de Treća Serbia, mais également avec la Russie, une Europe de nations souveraines, fières de leurs racines catholiques et orthodoxes. Želimo sa našim prijateljima iz Treće Srbije da pomognemo stvaranju nove Evrope suverenih nacija, ponosnih svojim katoličkim i pravoslavnim hrišćanskim korenima. Parce que pour nous, l'identité catholique est très importante, et comme le disait le général de Gaulle, la République est laïque, mais la France est catholique. Et chaque jour en France, aujourd'hui, il y a des églises attaquées, mais le gouvernement n'en parle jamais. Za nas, Francuze, katoličko nasleđe je veoma važno i kao što je govorio general de Gaulle, Republika je možda laička, ali je Francuska katolička i mi danas imamo učestale napade na katoličke verske objekte o kojima niko ne govori. Donc j'espère avoir pu brièvement vous dire que malheureusement la France n'est aujourd'hui plus un pays libre, comme elle a pu l'être dans l'histoire ou sous le général de Gaulle. Et c'est pourquoi nous cherchons à développer nos relations avec la Serbie, la Russie, pour créer une Europe de nations libres. Et je finirai par le Kosovo pour nous et restera serbe. Merci. Nažalost, Francuska više nije slobodna zemlja kao što je bila u većim delom svoje istorije i pod generalom i u vreme de Gaulleove vlasti. Zato ćemo pokušavati da kroz međunarodne odnose ojačamo veze sa Srbijom i Rusijom da bismo uspostavili Evropu slobodnih nacija. I završio bih sa tvrdnjom da je za nas Kosovo Srbija. Pre svega želeo bih da se zahvalim našim dragim gostima. Je voudrais remercier nos chers invités.
da im se zahvalim na tome što nesebično podržavaju teritorijalni integritet Srbije i na tome što nama, koji smo se ovde večeras okupili, jasno pokazuju da Srbi mogu pronaći prijatelje i na zapadu. Ono što bih ja posebno istakao i ono što je moja glavna impresija ne samo današnjeg dana, nego meseci unazad, a to je da je činjenica da su u Evropi stasale nove političke generacije i da su u Evropi počele da se pojavljuju nove političke snage i uveren sam da će te nove političke snage u jako kratkom periodu preuzeti vlast u većini evropskih zemalja. Kriza u Ukrajini, koja je započela, kao što su i naši prijatelji iz Pariza to konstatovali, pučom na Majdanu, obaranjem legitimne vlasti predsjednika Janukovića, je, iako je u osnovi loša, ali pokrenula, po mom mišljenju, jedan značajan proces. Ubrzala je stvaranje novih politika u Evropi, ubrzala je stasavanje nas kao novih političkih generacija u raznim državama u Evrope i uveren sam da je u toj krizi upravo šansa da se i u Srbiji, i u Francuskoj, i u Nemačkoj, i u Rusiji i praktično u celoj Evropi uspostavi jedan novi i drugačiji, a uveren sam bolji poredak za sve nas. Ono što je nama donela ukrajinska kriza, kao jednu pozitivnu stvar, kao jedan pozitivan pomak, kao jedan pozitivan simbol, jeste pad krimske granice. Na 25 godina od pada Berlinskog zida pala je granica na Krimu i Krim se vratio u sastav Rusije. Da biste shvatili zašto ja povlačim ovu paralelu, pre 26 godina, kada je pao Berlinski zid, to je simbolički značio propast istočnog bloka. To je simbolički značio završetak hladnog rata. To je simbolički značilo dominaciju zapada i atlantističkih snaga u celom svetu. Zapadnjaci su, kada su oborili Berlinski zid, kada su pobedili u hladnom ratu, čak u tom trenutku proglasili kraj istorije. Vodeći mislioci tog perioda su rekli ovo je kraj istorije i mi ćemo od sada vladati večno. Naša logika će vladati večno. I zato ja kažem da je kriza u Ukrajini, a posebno pad granice na Krimu, koji je posle 25 godina bio prvi obrnuti proces, prva mala pobjeda onih snaga koje ne razmišljaju kao ovi atlantisti. Zato je to toliko značajno. I zato je to u suštini otvorilo ozbiljnu šansu da svi mi ovde i da milioni ljudi slični nama, koji slično kao mi razmišljaju, dobiju šansu da oslobode Evropu od kandži atlantističkih snaga. Ja sam kao Srbin posebno ponosan na jednu činjenicu, da smo u tom periodu od tih 25 godina, od pada Berlinskog zida do pada granice na Krimu, mi Srbi kao narod bili praktično jedini u Evropi koji se aktivno suprotstavljao atlantističkim snagama. Da smo mi Srbi kao narod u tim godinama bili jedini narod u Evropi koji je branio svoj način života. Da smo mi Srbi bili tada jedini narod u Evropi koji se otvoreno suprotstavio radikalnom islamu. Istom ovom islamu koji danas ubija ljude u Parizu, koji danas ubija ljude širom sveta. Ne zaboravite da su se Srbi prvi na teritoriji Bosne i Hercegovine sukobili sa njima. Da je naša teritorija služila kao kamp za obuke ovih radikalnih islamista koji danas rade sve ovo što rade. Da i danas dan na manje od 300 km odavde se nalaze kampovi za obuku takozvanih belih džihadista. I to onih ljudi, dakle, onih ratnika koji će, uveren sam, i dodao bih nažalost, biti jedna od najvećih pretnji za živote običnih ljudi širom Evrope. Sa druge strane, mi smo se kao narod jedini do sada, dakle jedini beli narod u svetu koji se otvoreno sukobio sa NATO paktom.
I to dva puta. 95. godine u Republici Srpskoj i 99. godine ovde u Srbiji. Čime smo u suštini postali simbol, kao što možete videti iz izlaganja naših prijatelja iz Pariza, dakle, simbol novih generacija koje stasavaju u Evropi, koje shvataju da ukoliko se sada ne izborimo, ukoliko sada ne odbranimo naše tradicionalne vrednosti, ukoliko sada ne izvršimo oslobađanje naših zemalja, da to verovatno nećemo uraditi u narednih 100 godina. I baš zato, baš zbog ove spoznaje, baš zbog simbolike naše borbe tokom svih ovih godina unazad, kad kažem naše, mislim nas kao naroda, smo mi danas uspeli da pronađemo prijatelje kao što su ovi ljudi iz Francuske, uspeli smo da pronađemo prijatelje i u Austriji, uspeli smo da pronađemo prijatelje u svim onim narodima i državama koje baštine slobodarske ideje kao što baštine Srbije. I naravno uspjeli smo da pronađemo prijatelja koga smo uvek imali u Ruskoj federaciji, a čini mi se da je naša borba tokom 90. godina upravo i poslužila ljudima u Rusiji da se i oni trgnu iz problema koje su imali tokom 90. godina i da koncipiraju politiku koja je danas očigledno ona politika koja stvara nadu da je moguć drugačiji poredak u Evropi. A da se ne bi sve završilo, da tako kažem, na nekim velikim pričama i velikim rečima koje svako od nas može da izrekne. Hoću da kažem da smo mi kao politička stranka, dakle Treća Srbija je već aktivno počela da radi na tome da mi kao narod, da Srbija kao država postane jedna vrsta centra za pravljenje onoga što naši prijatelji iz Francuske zovu Nova Evropa. Naime, prošle godine u Beogradu, 17. oktobra, ja sam uveren da ćemo taj datum uspeti u dogledno vreme da ucrtamo i kao istorijski jedan od najvažnijih datuma u novoj evropskoj istoriji. Dakle, u Beogradu je održana velika međunarodna konferencija Nova Evropa. I ja sam ponosan što sam bio jedan od organizatora toga i što je Treća Srbija stala na čelo organizacije takve jedne konferencije. Ta konferencija je prošle godine okupila intelektualci i političare iz Francuske, iz Austrije, iz Nemačke, iz Italije, iz Rusije i Srbije. Ispostavilo se, a iz svega onoga što sam rekao ranije, to nije ni malo slučajno, da je ta konferencija bila najveća politička konferencija prošle godine koja je poslala pozitivnu poruku i pozitivnu sliku u Evropi. Naime, mi smo tamo konstatovali da je vreme da se suverenističke snage u Evropi dogovore, da je vreme da napravimo jedan novi dogovor i da je vreme da Evropa odbaci koncept Evropske unije kao očigledno prevaziđen, jer Evropska unija danas ne može da obezbedi, očigledno je više, ni ekonomsku bezbednost, ni ekonomsku sigurnost, ni bezbednost državama, niti ličnu bezbednost građana. I mi smo tada konstatovali da je vreme za novi dogovor i da je vreme za novu Evropu. Sve druge konferencije koje su se u toku 2014. godine održavale širom Evrope slale su potpuno suprotnu poruku. Slale su poruku rata, slale su poruku da je potrebno da se uvedu sankcije Rusiji i dakle u suštini slali su jednu negativnu sliku i negativnu poruku. Dakle, u praksi se pokazalo da Srbija i može i mora da bude jedna vrsta sveze između istoka i zapada Evrope danas. I to nije ni malo slučajno ni ništa čudno. Imajući u vidu da smo mi Srbi jedini narod u Evropi koji u sebi baštini istovremeno i istočne i zapadne kulturološke vrednosti. Da mi istovremeno možemo jako dobro da razumemo i istočne narode i zapadne narode. A ako hoćete, pošto mi to ovde u ovoj sali jako dobro razumemo, pa to nam je i svetosavsko zaveštanje svima nama da budemo iznad istoka i zapada, odnosno da budemo jedna prirodna kopča između dva dela Evrope.
I vidite kako to istorija i kako to Bog namesti u nekom trenutku. Dakle, u ovom trenutku je Srbija u suštini i jedina teritorija gde se tako nešto može odvijati. Zato što u ovom trenutku, kakva god da je politika u ovoj zemlji, niko nije imao hrabrosti da uvede sankcije Rusiji i danas sasvim slobodno ovde na jednom mestu mogu da se nađu ljudi iz Francuske, ljudi iz Rusije, ljudi iz Belorusije ili iz bilo kog drugog dela Evrope. To je nešto što mi moramo da iskoristimo. Ja mislim da je srpski nacionalni interes danas da pre svega u narodima u okruženju, Bugarima, Mađarima, pravoslavnim Makedoncima, Srbima u Crnoj Gori, pa i Crnogorcima koji se tako osjećaju. Dakle, da napravimo jednu snažnu regionalnu priču. Da krenemo da gradimo snažnu politiku koja će Srbiju izvesti ka jugu. Da napravimo tu prirodnu magistralu, taj prirodni koridor između Bosfora i Srednje Evrope. Da Srbiju danas u tom novom dogovoru postavimo na ključni koridor Evrope. Na koridor gde će se prirodno susresti istok i zapad Evrope. Odnosno Rusija i zapadnoevropske zemlje. Jer danas ako pogledate mapu Evrope, ako krenemo od severa ka jugu, jedino mesto gde istok i zapad Evrope mogu da sarađuju i gde mogu fizički da se sretnu je Balkan. Na Baltiku, ako krenemo od severa, imate potpuno antirusko raspoloženje. U Poljskoj potpuno antirusko raspoloženje. U Ukrajini imate građanski rat i imate na zapadu potpuno antirusko raspoloženje. Dakle, imate lagano da se spušta nova gvozdena zavesa, da se pravi tampon zona između istoka i zapada Evrope i jedino ta tampon zona ne postoji u ovom trenutku na Balkanu. Zato borba malih naroda, po broju malih naroda na Balkanu, a pre svega borba Srba danas, ima taj istorijski značaj kakav je imala i vekovima unazad. Jer dakle mi danas i ovde jedino možemo obezbediti, ponavljam i više puta ću do kraja ovog govora ponoviti, jedino ovde možemo da obezbedimo taj ključni evropski koridor za saradnju između istoka i zapada. Ne znam da li ste primetili, ali ruski predsjednik Vladimir Putin je pre 10 dana bio u Mađarskoj. U Mađarskoj je dogovoreno da će se Mađarska uključiti u projekat novog južnog toka, odnosno novog gasovoda od Bosfora do Srednje Evrope. I to je taj ključni koridor koji treba da prođe ovuda. Da bi ovo bilo moguće, odnosno da bi Evropa bila povezana na taj cevovod sa Rusijom, da je ne bi primorali da se napravi gasovod tako što će Amerikanci napraviti terminal za gas u Hrvatskoj, a sve druge narode Srednje Evrope primorati da se na taj gasovod privežu. Mi moramo da obezbedimo političke preduslove, dakle da koridor Grčka, Makedonija, Srbija, Mađarska i dalje ka Srednjoj Evropi bude prohodak. To je taj čuveni koridor 10 o kome se stalno priča, koji nikako da se završi. To je taj koridor zbog koga se vodio i Prvi svjetski rat. To je taj koridor koji jedino fizički može da poveže Bliski istok, odnosno istok i zapad Evrope. I mi Srbi živimo tu. To je to što ste čuli verovatno više puta, Srbi imaju kuću na putu. Da, jeste, imamo kuću na putu i zbog toga smo mnogo puta u istoriji stradali, ali sada imamo šansu da tu poziciju iskoristimo. I odnosno ona politika na kojoj stojimo mi iz Treće Srbije jeste da je danas ključna stvar, dakle izboriti se za što veći nivo suvereniteta, povezati se sa političkim snagama kao što je Nacionalni front, kao što je UMP, kao što je Slobodarska partija, kao što su brojne druge partije na zapadu koje baštine slobodarske ideje, napraviti dobre veze sa Rusijom, jer ne trebamo da se lažemo. U novom evropskom dogovoru
dans le nouvel accord européen, za koga se ja lično borim i cela stranka na čijem sam čelu. Rusija će predstavljati ključnu snagu, jer Evropa nema nikakve šanse da se od ovih atlantističkih snaga izbori bez Rusije. I samo ta velika Evropa, kao što su rekli prijatelji iz Francuske, od Lisabona do Vladivostoka, odnosno od Bresta do Vladivostoka, ima šansu da bude trajno održiva, stabilna i bezbedna teritorija. I za to se vredi boriti. Ja se lično borim za to zato što znam da je to jedini način da moj narod, da mi Srbi izađemo iz ovoga u što su nas gurnuli, a nas su gurnuli da smo danas okrivljeni za sve moguće ratne zločine tokom 90. godina, da nas optužuju da smo izazvali Prvi svetski rat, da nam umanjuju zasluge i žrtve iz Drugog svetskog rata. Dakle, danas kada u Evropi kažete Srbi, to je oznaka za loše momke. Ali očigledno da su se, a to ovi momci odlično pokazuju, stvorile te nove snage koje hoće zajedno sa nama da naprave novi dogovor, a u tom novom dogovoru da mi Srbi budemo simbol i da mi Srbi budemo na ključnom koridoru i da konačno uspemo da spojimo dve stvari. Da napravimo snažnu državu zasnovanu na našim tradicijama i da ta država bude ujedno i bogata, da naši narodi mogu da žive normalno ovde od toga što se nalaze na drugom. I ja mislim da se u ovom trenutku ni za šta veće ni jedan od nas ne može boriti. Zamislimo tu situaciju u kojoj ćemo mi biti ono što su nam naši preci ostavili kao najveće zaveštanje, a to je da budemo most između istoka i zapada. Taj veliki američki političar je rekao svojevremeno, ja imam snove. Isto tako i ja imam snove, dakle ovo je moj san da Srbija bude to. Da bi on postao java, znam da svi mi moramo puno da radimo. Mi, kao što vidite, aktivno radimo na tome da ostvarimo naše snove. Uveren sam da ovi procesi koji se dešavaju će se završiti na kraju našom pobedom, njihovom pobedom u Francuskoj, pobedom Slobodarske partije u Austriji, našom pobedom u Srbiji. I uveren sam da mi danas i na ovom mestu između ostalog kreiramo istoriju. A nadam se da ćemo na kraju tog procesa ponovo moći da kažemo živela Srbija, živela Francuska, živelo naše prijateljstvo. Na kraju krajeva da ćemo na kraju tog procesa slobodno moći da kažemo živela slobodna Evropa. Hvala vam puno. Je suis l'éditeur du portal Euroasie Info. La première question. Un grand problème. Jel možete, molim vas, da ustanete ili glasnije da govorite? Dok govorim, ne čujem vas. Un des problèmes les plus graves qui peuvent compromettre l'idée de nouvelle Europe, c'est l'accord qui se prépare, le traité de libre-échange. Tafta. Je parle. Oui. Hein? Par exemple, aujourd'hui, j'ai entendu que l'Allemagne est de plus en plus proche à le signer. Et qu'en Allemagne, malgré les grands progrès, les grands protestes, il est interdit de le discuter dans l'Assemblée nationale. Il y a manifestement un grand procès, une grande pression d'imposer cet accord. Et si on accepte ça, ça peut dire la fin de l'Europe comme on la connaît. Et la soumission totale aux corporations, aux grandes corporations américaines. Qu'est-ce qu'on peut faire concrètement contre ça? Et la deuxième question.
Monsieur Mustapha, il a mentionné les racines chrétiennes de l'Europe, catholique et orthodoxe, mais on a oublié l'islam. Il y a une grande partie de musulmans en Europe. Il y a une question ouverte de la définition du rapport des chrétiens européens avec les musulmans européens. Il y a une grande peur mutuelle. Ils pensent que l'Amérique les met en danger et nous, on pense qu'ils nous mettent en danger. Comment la France, ayant eu regard aux attentats derniers, essaye d'intégrer ces musulmans. Par exemple, ici, on a un problème avec les musulmans. On ne peut pas trouver de langage commun autant qu'on essaye, on n'y réussit pas. Voilà. Je vais commencer la première partie, puis Alex fera la deuxième partie de la question. Donc, merci monsieur pour votre question, parce que c'est vraiment une question importante et c'est une question qu'on se pose aussi en France de plus en plus. Hvala vam na vašem pitanju, to je važno pitanje i pitanje koje mi često postavljamo u Francuskoj. Il faut se poser la question, qu'est-ce que c'est le TAFTA? Le TAFTA, je vous répondrai, c'est l'OTAN économique. Treba sebi da postavimo pitanje šta je TAFTA. Ili imamo mi skraćenicu za taj sporazum? Kako se to zove? Oni ga zovu TAFTA. Pa nemamo, to je sporazum o slobodnoj trgovini. Uglavnom ja ću ga zvati TAFTA, znamo šta je to. Znači, da budemo načisto, TAFTA to je ekonomski NATO. Slobodnoj trgovini, znači nema. La grande difficulté de ce traité, c'est que, premièrement, on ne sait pas exactement ce qu'il y a dedans. Veliki problem tog sporazuma je što uopšte ne znamo tačno šta se u njemu nalazi. Deuxièmement, il est très probable que les peuples, par exemple le Parlement français, n'ait pas son mot à dire dans ces négociations et que ce soit en réalité le Parlement bruxellois et même peut-être tout simplement les commissaires européens qui ratifient cet accord. Drugi veliki problem tog dogovora je što niko nije pitao narod, znači države i državne parlamente, nego će o tome odlučivati briselska birokratija po svojoj prilici evropski komesari. C'est vous dire que ça s'annonce très difficile d'arriver à débattre sur un sujet qui est en dessous de la table. Vrlo je teško raspravljati o pitanju koje nije na stolu, već ispod stola. Je pense que ce traité qui nous concerne tous, qui concerne surtout l'Europe, doit être justement une manière pour nous, Européens, de se rapprocher contre ce que je dirais, ce qui est le parachèvement de la logique américaine pour l'Union européenne, c'est-à-dire la domination. Mislim da su ovakva pitanja prilika da se mi, Evropljani, ujedinimo i da se suprotstavimo onome što bih nazvao okončanjem američke vizije Evrope, a ta vizija je dominacija.